Koga li molim? A pazi, znaš što se smije za potrebu snimanja. Čekaj. Sa sve koncem na zvuk. Čekaj, ne može ovaj pola. On ne će sam da izađe. Ne moramo da ga kljubamo. Te voli? Ne reši levak zvuča. Sad će sam da on ispadne. Si redi taki. Nemoju samo cimati, bojim se da ne zaboli. Viš kako je sam? Čekaj. Neće. Boli! Evo je! Bravo! Idi isperi uzme! Naravno da sačuvaš, to je gara. To je broj za jedno. Da te vidim. Bravo, Gagi majstore! Nije niš! Ne, to je normalno.